Jeste. Ja, još bio mandrak, on je lud, brate. Ja sam ga gađam nečim da snimam. Je, posle 45 minuta mu postavio još 4 pitanja. Smiluj se, rekao, daj, molim te, pusti me. A brate, moće se pobiti s nekim, ne znam, ja. Zato sam te zvao, uredbe se, pađi. Ajde, zvao. Ćao. Dobra vaš je. Sa vašem leva strane. Ipsa. Ovo ste završili zbog Igora i Igora. Možemo poti. Kolege, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za novinara povodom drugog meča. Pa evo, znači mi smo odigrali prvu utakmicu u Poljskoj protiv Mušinjanke. Videli smo naravno opet svu snagu ove Lige šampiona. Mislim da ta prva utakmica nam je sigurno pokazala u kom pravcu treba da radimo i šta treba da radimo. Mislim da na toj prvoj utakmici se nismo obrukali, ali sigurno da je ostalo neka žal za jednim setom koji smo objektivno u tom trenutku mogli da i da osvojimo. Sigurno da nam je, nije nam mnogo falilo, ali to je u ovom trenutku to. Znači napravili smo, da kažem, neku grešku ili taktičku ili tehničku, ali to je opet stvar nekog iskustva, ali sigurno da je velika želja i veliki motiv je bio da se ta utakmica odigra na jednom dobrom nivou, što onako gledajući posle kad smo sumirali sve rezultate i jeste bilo, ali naravno mi se ne zadovoljavamo sigurno tim, naše i dalje želja da pokušamo da osvajamo setove za početak naravno. Tako da ćemo i ovoj utakmici protiv Skavolinija dati sve od sebe, ne bi li nadogradili našu igru i to, znači, onako materializovali sa nekim setom, naravno mnogo, što više poena, da, jer je nama cilj sigurno da u svim tim utakmicama budemo dostajan protivnik svih tih velikih klubova i jednostavno da svaki set ono bude, što se kaže, pun poena i da što bude neizvesno. Svi znamo kako je to takmičenje i kakve su ekipe, jedna od tih je iz Skavolini. Ne mogu da obećam da će biti bolji rezultat po nas sutra, ali sigurno što mogu je da ćemo dati svoj maksimum, da ćemo se igrati, zabaviti, pa mislim da će to biti dovoljno da opravdamo očekivanja. Kao što je rekao Rale, ne zadovoljavamo se time što dobro igramo, već i nekim rezultatom, pa se nadam da će sutra doći taj jedan set koji nismo uspeli da uzmemo u Poljskoj. Pa evo, još jedna utakmica u Ligi šampiona, Skavolini, veoma iskusna i jaka ekipa. To ne treba da nas uplaši, već da nas motiviše da što bolje odigramo, što hrabrije i što je Rale rekao, što više poena da uzmemo i ovaj setova. I ovom prilikom pozvala bi sve ljubitelje odbojke da dođu i da nas podrže i da uživaju u lepoj odbojci. Skavolini, pre svega što dolazi ekipa iz Italije, znači to već garantuje da je to izvrsna ekipa i sigurno da takvi klubovi ne prepuštaju ništa slučaju, nego uvek u svojim redovima imaju ovaj dobri igrači. Evo ovde imamo i, znači, Brinker koji igra za nemačku reprezentaciju. Imali smo prilike da gledamo ovde na evropskom prvenstvu, radi se sigurno o izuzetno dobrom igraču. Ja sam pomenuo sad jedno, ali sigurno da tu ima više takih igračica, tako da ćemo mi pokušati što više da sagledamo tu neku njihovu igru i naravno da pokušamo da im pariramo. Naravno, zavisi sve od nas, mnogo zavisi od njih, ali zato kažemo i da jednostavno imamo veliku želju i motiv da igramo takve utakmice, jer se iskreno nadam da kroz takve utakmice možemo da steknemo potrebno iskustvo i da jednostavno nadogradimo našu igru. Da će biti direktan prenos.